Dakle, još jedna raskrsnica. Mi nećemo naniže, mi idemo naviše, ima i ovde put. Tako da znate, držite se ovog glavnog puta. Jeste obeleženo tu kao ovde što se vidi, da, to čaram. Ali je to to, znači držite se samo glavnog puta. I to je to, nigde nema skretanja za sada. Vidimo se posle.